imate čoveka koji je ovoliko visok, mada je to u stvari štos, ovoliko nizak, i koji ima ovolitsko kilo, onda vam prosto dođe da se zapitate kako neko ko je kao ja može da čita žensko pesmo. Ja sam prošli put na ovoj promociji u Mladenovcu rekao Violeti da se nekako osjećam gej dok čitam jednu knjigu, jer sve je u ženskom licu. Ali kada pročitate njenu knjigu, shvatite, sad oni koji znaju engleski razumeće šta kažem, she's got the balls. E sad, kako sam ja Violetu rasplakao? Evo vas. Nećeš valjda, bravo. Još to ću. Uđi. Jok ti ćeš. E, sad nećeš, spremila sam se. Pa dobro je. E, dakle, za sve vas koji ne znate, to što se kaže da je Violeta veliki borac, ima jako uporište, jer je Violeta samohrana majka sa troje dece. Zar tri knjige kao je dece? A evo šta Violeta ostavlja svoje deci. Moje deci u nasledstvo ostavljam ljubav. I učenje o ljubavi kroz lepe stvari i dobra dela. Marija pravi sa ekipom dobrih ljudi kućice za pse, lutalice. Jovan učestvuje u organizaciji humanitarnih priredbi. Nikola grli i ljubi sve od sebe. Dede Mraze, želim za Novu godinu puno zagrljaja, napisao je Nikola u svom pismu koje je ostavio ispod jelke. Rekao je to i među svojim drugarima koji su ga čudno gledali, jer su svi oni želeli nove telefone, kompjutere, igrice ili neke druge igračke današnjih generacija. A on želi zagrljaje koje redovno dobija, ali akcenat je na tome da najviše od svega voli ljubav. I to je dokaz da radim dobar posao. Dokle god nemaju otvorenih materijalnih želja koje im igraju prioritetnu ulogu u životu, znam da radim dobro stvar. Ima li većeg bogatstva i sreće od toga? Nema. Ja sam jedna srećna ženica. Objasnim zašto kažem da je gej. Volela bih pre svega da se zahvalim svima vama koji ste došli večeras, da se zahvalim Tamiri za onim stolom tamo, i Marini koja je izvela sjajnu akciju za vašu Smederevsku Palanku, Parkić sredi u Parkić me dovedi. I ja mislim da to zaslužuje neki aplauz, znam što vi mislite. Ajmo, može jako. Palanačka publika će večeras moći da vidi jedan zanimljiv, hajde kažem, stand-up fazon, jer ja u principu sve promocije knjiga koje sam i do sada napisala, pa i ovu novu, koja je izašla pre mesec dana, radim na tu foru. Znači, ono, bukvalno se organizujem sa ljudima koji sviraju sjajan rock'n'roll, nešto malo naginju i ka džezu i ka bluzu, sad imamo pevača i pevačicu koji su u fazonu, jedno svira džez, ovo je Stevan peva, ovo je jedno, ide na tu neku bluz foru i onda imamo te neke muzičke pauze gde ja kao nešto pričam o knjizi, Aleksandar Bećić, naš poznati kolumnista, dramaturg, novinar, on vodi konferansu, on čita delovi iz knjiga jer ja to zbrzam, pa su mi zamerili da ja to kao ne diram, ti priče, kaže, ti umeš da brbljaš, mi ćemo to da čitamo, u redu, kao poštujem, malo je zeznuta kada on krene da čita ove delove koji su u ženskom rodu, pa ga ja zeznam kad završi to, kažem, Bećo, sad si gotov, znači sad ne smijem da ti kažem šta, ne znam koliko je korektno da kažem kako ga nazovem u tom trenutku, ali okej, bude nam zanimljivo. Momci i devojke iz benda odrade sjajnu tu neku varijantu sa tim muzičkim pauzama i tu bude vrlo zanimljivo. Ja govorim o tome kako knjiga nastala, o čemu se radi, jer ovo je prva neka varijanta gde ja nisam pisala ono što sam u prethodne dve radila. Prva je bila Freedom is a State of Mind ili ti sloboda je stanje uma, gde sam ja negde kao neko ko je od vajkada bio politički disident svojevremeno kao otporaš pa sve ostalo tu pisala o nekim slobodama koje su kao inicijalne jedino ako ti je um slobodan. Druga je posle zvučnog signala Pokušaj da me zaboraviš, to je skup kratkih priča, malo više patetike, ali u maniru ženskog Bukovskog. Nisam baš preterala kao Bukovski, ali tu je negde. E sad ova druga, to je treća, Na tihoj vatri, koju sam naziv dala negde na kraju kad sam je završila i nazvala je tako zbog
one pesme I'm on fire od Bruce Springsteena, jer me podsjetila cijela ta tematika na cijelu tu priču, je u principu neka autobiografija moja, ali spakovana u mali broj strana, nije preobimna, nije naporna, čini mi se da je zanimljiva, super su mi kritike, a recimo reklamiram isključivo preko društvenih mreža, bez neke velike pompe, bez reklame, jer kao ja sam tu u nekom tinejdžerskom vremenu bila pankerka i to je negde ostalo kao manir bez obzira na štikle i haljinu danas, gde ja kažem da neću od svog pisanja da pravim estradu. I knjiga ne može da se nađe nigde u prodaji osim lično kod mene. Prodajem je preko Facebooka, preko inboxa i telefona koji ostavim. I to je ono kao priča sama za sebe, knjiga se sama prodaje, ljudi koji pročitaju uvek mi napišu neku super kritiku, ja to posle tamo publikujem po mrežama i onda se ljudi sve više i više javljaju, pa ih slikam sa knjigom, to mi opet dođe kao neka reklama, tako da sam ja neki moderni Charles Bukowski, kojeg je, doduše, on je kasnije imao izdavače koji su bili mnogo jaki i dobru reklamu, ali pre toga je radio isto ovako, aj sad kao možda... Može negde da se poveže i ne mora. U svakom slučaju zanimljivo jeste.